Лукке меѓу свих кубуски ројма. Викту, Црвена Лутка е помоќе с нама и користи кооперација руку и ногу, тако да вепамо вештину горе и Црвенено Чик. Црвена Лутка има три руке и едну ногу која представа различите позиции противника, имитирају различите ударце и висине ударце. Нога имитира предни став противника, на коте Лутка имитира тело противника у разних положајима и линије силе које тело може да пруди на. Терик на Црвеном човеку има за свим разлије тајник, координацију покретива, симозрено користије руку и ногу, правилну употребу одговарајуће сила и снаге, пропуштене дистанце, правилан рад ногу, као и галоп и правилно увежбање свих покрета у винтуру.